Dobar dan, dragi gledaoci. Danas nam je u gostima Georgi Hristov. On je direktor kompanije Tavex koja se bavi prometom investicionog zlata. Investiciono zlato je danas naša tema. Šta je to? Šta ga razlikuje od zlata kakvog poznajemo u nakitu? Kakva je veza između investicionog zlata i novca? Da li je ulaganje u investiciono zlato najbolji i dalje najbolji vid štednje? To su sve pitanja koje ću postaviti Georgiju i nadam se da ćemo se dobro razumeti jer Georgij je stranac, ali živi u Srbiji i dosta dobro govori srpski, pa evo da pozdravimo našeg gosta. Zdravo, dobrodošao u PC Press. Zdravo, drago mi je da sam ovde i da sam vaš gost. Kaži mi koliko si dugo u Srbiji i kakav je bio izazov učenje srpskog jezika? U Srbiji sam 2,5 godine već, a izazov učenja srpskog jezika bio izuzetno težak. Ja sam iz Sofije, iz Bugarske, tako da bugarski je isto slavijanski jezik, vrlo sličan srpskog jezika, bar tako sam mislio u početka. A kada sam krenuo da učim, sam primetio da nije toliko lako i da vi imate puno padeža, baš više nego mi, tako da to je veliki izazov. Ali snalazim se, učim pomalo, uzimam neke časovi, pričam sa ljudima ovde, tako da... Vidi, nemoj da te to sekira, u Srbiji ima mnogo ljudi koji ne koriste padeže, pa sasvim se dobro razumemo, tako da nemoj da se uopšte... ustručavaš ako negde napraviš grešku, a reci mi, kada si došao u Srbiju, nisi znao srpski? Ne, znao sam. Ja, kada sam saznao da ću doći ovde, sam imao nekih 6-7 meseca pred Nina. I onda odmah sam krenuo da uzimam časovi u Sofiji i da učim srpskog jezika, ali baš intenzivno, čak imam nekih 2-3 meseca gde sam imao časovi svaki dan. I znao sam neke osnovne stvari, mogao sam da se snalazim, da kažemo, u svaka situacija, ali vrlo malo sam pričao nekim osnovnim stvarima. Ali ipak je bio dobar početak. Da, sasvim dobro govoriš, odlično se razumemo. Kako ti se sviđa život u Beogradu? Mnogo dobar. Generalno, Beograd mi se sviđa više nego Sofiji. Ja putujem, idem u Sofiji svakog meseca na 2-3 dana, bar tako je bio u početka, već... premećujem da ne mi se putuje toliko, kada imam 2-3 dana odmora, preferiram da ostanem ovde. Super je, ljudi su izuzetno topli, nekako ste utvoreni ka strancima nego u Bugarsku i mi nemamo toliko stranaca. I generalno život je različit. Mislim da su ljudi srećni, više osjećaju života ovde, nekako imaju drug smisl života, nije kao u Bugarsku i pretpostavljam da i Evropska unija daje svoj utisak i sve što se desilo do sada u vašu istoriju. Tako. Znači da ne žurimo mnogo u Evropsku uniju. Ne žurite. Žurili, ne žurili, nećemo skoro stići. Ali dobro, da ostavimo tu priču, da se vratimo mi za neku drugu priliku, a da se vratimo mi našoj osnovnoj priči. Georgi nije došao praznih ruku. On nam je ovde doneo neke divne predmete koje ću vam ja sada pokazati, da vidimo šta je to investiciono zlato koje se može kupiti u Srbiji. Pa da pokažemo ovde par nekih zanimljivih komada. Ajmo recimo da počnemo od ovoga. Kaži nam, Hristo, šta je ovo? To je zlatna poluga iz livnice Valkambi. Valkambi je najvećeg proizvođača investicionog zlata u svetu i mogu gordo da javim da mi smo njihovi zvanični zastupnik za Srbiju, jedini takav. Oni proizvode... najveće količine investicionog zlata na godišnjem nivou, mogu da obrade do oko 1000 tona, imaju većina nagrade iz Evropske unije zbog veće čistoća zlata, način na koji se zlato dobija, imaju zelena serija, Green Gold se zove, izgleda na isti način, samo je sve dobito, ceo zlato se dobija i refiniše na neki eco-friendly način. I sa druge strane, u ovoj livnici rade samo robote, sve se izrađuje od mašinama, nema ljudski rad, tako da izuzetno su ozbiljni. Jasno, tehnologija je svuda. Koliko ova polugica, ja kažem polugica, to je mala poluga, koliko ova polugica ima grama i koliko ona vredi? Ova poluga ima 20 grama i vredi oko 1400-1500 evra, da kažemo nekva okvirna cena na današnji dan, po današnjoj berzi.
Oko 1500 evra. Mislim da nije mala polugica, to u srednjim veličinama. A 20 grama je, da kažemo, poluge se kreću od 1 do 100 grama. Da, naravno, mi kad kažemo poluga, mi mislimo na one bankarske poluge, na one cigle od zlata, ali ovo su, ja im to tepam, mnogo su lepe ove poluge, fine. Ovo je malo veća poluga, jel? Da, to je poluga od 1 unca, isto livnice iz Švajcarske, Argor Hereus, a oni imaju predstavnište i u Nemačkoj, ozbiljna livnica je vrlo poznata svuda u svetu. Ova poluga iznosi 31 gram, to je 1/3 unca. Ta mera se koristi u vezi zlata i vredi oko 2000 evra. Oko 2200 evra na današnji dan. Da. Znači, težina zlata se izražava u finim uncama. Jedna unca je 31,103 grama i ona se razlikuje od, da kažem, obične unce koja je nekih 28 grama. Tako je, da. I ne koristi se u ovoj industriji. Ne koristi se u industriji zlata. E sad, ovde imamo nešto što liči, ja bih rekla, na dukat, recimo. To se kod nas u Srbiji nekad zvalo dukat. Šta je ovo i kako, koliko ovo košta, pa koliko je teško? To je kovanica Bečka Filharmonija od 1 unca. Težina je ista kao poluga Argor Hereusa. 31,103 iznose oba proizvoda. Tu već je dobro upoređivanje proizvoda, kakva je razlika između istih veličinama poluga i kovanica. Kovanice su skuplje. I se, ako ova poluga iznosi 2220 evra, da kažemo, pobrzili 2200 evra, ova kovanica je oko procena tipu skuplja. Zašto? Razlog je da trošak izrade kod ove kovanice je baš veći i zahtevniji nego kod poluge. Može da se vidi da na poluga nema bukvalno ništa, ima jedan serijski broj i naziv livnice, ništa više. A ova kovanica, ako se snimi, se vidi da ima austrijske filharmonije, da ima neke muzičke instrumente sa druge strane, sa strane cele kovanice ima gurt, tako zvani, tako da to je neka mašinska, baš ozbiljna obrada. To su ove nazubljene ivice, je li tako? Jeste. I te nazubljene ivice isto imaju zanimljiva istorija, to su krenuli da znam, rade... Znam, reci nam, molim te, to znam čemu. Ljudi su krenuli da rade inflaciju čak u drevnosti, šta su radili, tada su imali zlatne kovanice i generalno da bi uštedili neki novac, su sekli kovanice sa strane na neki fini način da se to ne premeti. Skidali male komadiće delove. Zlata, jeste. I na taj način generalno njihova kovanica je bila lakša nego to što treba. A to je prvo obraz inflacije. Ako se zamislimo realno šta su radili, od jedna kovanica vredi 10 evra, da kažemo, su trgovali kao da vredi 15. To su u srpskom jeziku, kaže, štrpnuli malo sa strane. To su radili i onda su ukapirali, i već svih kovanica se rade sa ovi deo koji se zove gurt, sa strane, tako da nema kako da se ne premeti ako neka kovanica je štrpnuta ili... Eto, naučio si jednu novu reč. ovde imamo nešto što drugačije svetli i to je srebro. Znači, osim zlata, i srebro je predmet trgovanja, odnosno predmet investiranja, jel da? Tako je, da. Srebro se koristi isto kao investicioni proizvod. I postoje neke razlike između investicionog zlata i srebra. Da kažemo, najveći izazov kod investicionog srebra je da kod njega ima PDV, ukoliko se ne kupuje od pravnog lica, a od fizičkog lica. Ali to nije neka prevelika problema, svakako potencijal srebra je izuzetno velik. Samo sada, posljedna 2 meseca, cena srebra je povećana sa oko 20%, tako da to isto je proizvod koji ima velika mogućnost i je vrlo dobra opcija investiranja. Koja je težina ovog srebrnjaka? Ovi srebrnjak je isti kao zlatna kovanica koja ste malo pre pokazali, Filharmonija od 1 unca, 31,1 gram. To radi livnica iz Austrije, Münze Österreich. Mi smo isto njihov zvanični zastupnik za Srbiju, tako da to je razlog da smo hteli da pokažemo te proizvode na drugom mjestu, izuzetno poznati. A koliko košta ovaj srebrenjak? Ovaj srebrenjak košta oko 35 evra do 40 sa PDV-a trenutno. Nadam se da naši gledaoci uspevaju da vide kako to u stvari lepo izgleda,
Ja bih od ovoga vrlo rado napravila neki medaljon, ali kasnije ćemo o tome. E sad ovde imamo nešto što je meni posebno zanimljivo, to je dukat, ja ga zovem dukat, a u stvari kovanica, Franc Jozef. Dukat se zove, tako je. E, to je pravi dukat. Ako kažete u Srbiji dukat, svi ljudi misle na kovanice, ali ako kažete negde u svetu dukat, u smislu investicionne kovanice, svi ljudi misle na dukat Franc Jozef, zato što to je jedan dukat, je nominalna vrednost ova kovanica. Da li Franc Jozef ima i serije sa većom težinom? Ima. To se zove jednostruki dukat, koji iznosi 3,49 grama. A ima i četvorostruki dukat, koji je bukvalno ista kovanica, samo je 4 puta veća. Odnosno, kao dimenzije, kao gramaža, iznosi 13,96. Kao da ste stavili 4 mala dukata na jedno mesto. Na jedno mesto, da. Dobro, super. 4 mala dukata oko vrata. To su nosile devojke i više. Nekada davno, kada je to bilo važno. Sada u rukama držim jedan veoma zanimljiv proizvod. Mislim da će potencijalnim zainteresovanim gledaocima za investiranje u zlato ovaj proizvod biti najzanimljiviji. Kaže nam, Georgi, šta je ovo i približi nam malo zašto je ovo dobro za investitore, pogotovo investitore početnike. To je jednogramska zlatna poluga, Tavex, kao brand. To radimo u oficijalnom partnerstvu sa jedna velika livnica iz Turske, Nadir se zove. I to je neki, kako da kažemo, ekskluzivni proizvod koji radimo samo mi, ima samo u Tavex grupacije. Prodajemo ga na izuzetno niža cena, odnosno na ostalih proizvoda tim gramažima. I imamo neke promotivne aktivnosti. Ako da kažemo 12 narednih meseci, kupujete po jedna poluga svakog meseca, a na 12. ćete dobiti od nama jedna poluga na poklon. I odnosno, 13. plata. Da, i odnosno vi kupujete 12 poluge po ceni, vi kupujete 13 poluge, izvinite, po ceni 12. Onda kada budemo sračunali cena zlata prema gram, ispada da je najjeftinija moguća poluga u Evropi jednogramska. Odlično. Eto, dragi gledaoci, videli ste, imamo tu razne simpatične stvari, imamo male i velike poluge, imamo srebrenjake, zlatnike, imamo čuvenog Franca Jozefa, imamo ovu lepu polugicu koja je najpovoljnija kupovina u Tavexu. To je ono što Tavex želi nama da proda. To je njihov cilj, a u daljem razgovoru ćemo pokušati da pitamo Georgija zašto bismo mi to kupili i zašto je to za nas dobro. Znači, zašto je investiranje u zlato, investiciono zlato, ono što, na što treba da obratimo pažnju ukoliko raspolažemo viškom novca, ne viškom, nego novcem koji želimo da uštedimo. Ajmo za početak, mislim da je u ovim poslovima verovatno poverenje najbitnije. Predstavi nam kompaniju Tavex i reci nam šta vi radite, odakle ste, gde poslujete, koliko dugo ovo radite. Mnogo dobro si rekla da je to najbitnije. Tavex kao brand je krenuo 1991. godine iz Estonije. Jedan potpuno običan čovek koji je verovao u investicionog zlata je krenuo to da radi. Onda možemo da kažemo da čovek imao izuzetno dobre principe kao čovek i kao način poslovanja. I je stigao do trenutka da krene da se širi u neke skandinavske države. Onda biznes se je tako proširio da na današnji dan poslujemo u 12 zemalja. I smem da tvrdim da smo lideri na svako tržište gde poslujemo. Kako smo stigli do tog trenutka? Na prvo mesto mi imamo izuzetno stroge principe koje pratimo i ne radimo neke izuzetke u vezi bilo šta. Sa druge strane, poverenje je izuzetno bitno. Za te 30 godine smo uspeli da kreiramo neko poverenje od najvećih proizvođača investicionog zlata u svetu, kada pričamo iz neke najveće livnice iz Australije,
čak do neke livnice iz Kine, Amerike, Evropi, Švajcarske i tako dalje. Da li su to zemlje koje imaju sobstvene rezerve zlata ili one trguju zlatom pa su velike livnice ili koriste zlato sobstvenih zemalja? Generalno nijedna livnica ne koristi rezerve svoje države. Uh-huh. Oni otkupljaju zlata iz neke rudnike, neke veće livnice kao Valkambi imaju delovi u neke rudnike, ali generalno to zlato se dobija i se kupuje stalno iz rudnike. To nema veze sa rezerve koje zlatne države imaju. Svaka od te države ima svoje zlatne rezerve, neki imaju više, neki manje. Kina najviše. Jeste, tamo i tržište trenutno se širi izuzetno brzo, ali možemo to malo kasnije da pričamo. Tako smo stigli do ovog trenutka. Kako da kažem, utvrdili smo našu poziciju kao neki stvarno odgovoran partner, zato što da budeš partner tih livnica nije pitanje samo do para i da li imaš moć da kupiš 50 kilo zlata od njima ili nemaš. Čak i da imaš novca, nije toliko lako. Neophodne su godinama truda. Jeste. Onda ako se dogovorite, imaju neke provere i tako dalje. Oni traže stvarno da partneriraju sa ekspertima, ali ne da vide da si ti sada ekspert i da pričaš lepo za to što se sada dešava, a da vide u tobom da stvarno ti si ekspert koji će biti još veći ekspert posle 10 godina. Mm-hmm. Da vide budućnost u tobom i... Znači, prvo je trebalo izgraditi poverenje ka livnicama, da, a paralelno graditi i poverenje na tržištu ka kupcima. Kaže nam za nas neuke koji do sada nismo investirali na ovaj način, šta je investiciono zlato i šta njega razlikuje od zlata od koga se pravi nakit? Na vrlo jednostavan način mogu da dam bukvalno kakva osnovna razlika. Investiciono zlato, to su zlatne poluge i kovanice, koje se trguvaju svuda u svetu po cene koje su iznad berzanske cene i ne postoji za te proizvode PDV nigde, koje je izuzetno bitno kada je u pitanju ulaganje. PDV iznosi 20%, tako da kod zlata PDV-a nema. Obična vrsta zlata koju svi poznajemo kao nakite, minđuše, narukvice i tako dalje, oni imaju PDV sa jedne strane, sa druge strane kod njima, ako vi kupite jedna narukvica koja iznosi 5 grama zlata, vi ćete platiti neki dodatan trošak izrada ili takozvani trošak ruke, koji najverovatnije će iznositi još 100% od vrednost zlata. Tako da, kao da kupujete 10 grama zlata i sa druge strane ima 20% PDV. I kod njima ne postoji kontrola. Investiciono zlato može da proizvodi samo livnica koja je kreditirana iz institucije iz Engleske, koja omogućava različite livnice da rade investiciono zlato. Dok nakite može da radi i neki čovek samo u svojoj garaži, generalno. Tamo nema kontrola, kupujete 100% na poverenje, vi znate da je to zlato i da je određena čistoća, ali šta u realnosti, već, nali, to je drugo. A kada uporedimo čistoću zlata u nakitu i čistoću zlata u kovanicama i polugama, kako je tu razlika? Tu isto ima razlika. Kao što sam rekao, kod nakita ne postoji neka regulativa, tako da jedan prsten može da bude 9 karatni, odnosno 37,5% čistog zlata, može da bude i 18 karatni koji čistoća je 75%. Uh-huh. A kod investicionog zlata čistoća mora biti za kovanice iznad 90% ili 21,6 karata, a što se poluga tiče, tamo čistoća je izuzetno visoka, 99,5% je minimalna čistoća zlata, ali ne postoji takva poluga. Generalno, svih zlatnih poluga su 4,9 čistoća. 99,99 promila. Da. Pre 20 ili 30 godina u Srbiji naša livnica zlata Majdanpek je svojevremeno izdavala, štampala i prodavala dukate sa likom Josipa Broza Tita. Jel znaš ko je Tito? Znam, da. Dobro, drago mi je. Da li su ti dukati investiciono zlato? Nisu. Zlatni su, ali nisu investiciono zlato. Da na prvom mjestu da bude postao neki proizvod investiciono zlato,
Livnica, rafinerija koja to izrađuje, mora da dobije akreditacije ili takozvana dozvola, da kažemo, iz LBMA, to je London Bullion Market Association. Ta organizacija iz Londona koja određuje cena zlata i koja akredituje livnice da izrađuje investicionno zlato. I te proizvode moraju da odgovaraju na neke zahteve, ako je kovanica da je iznad 21,6 karata, da nema PDV i tako dalje. Tako da te proizvode su iste kao, vrlo su poznati, prodaju se neke kovanice sa lik, neki svetac, Sveti Nikolaje i tako dalje. Isto su zlatni, isto su veća čistoća, ali nisu investicionne proizvode i ne trguju se kao takve. Da, treba praviti razliku između običnog zlatnog dukata i dukata koji je investiciono zlatno. I samo tu bih dopunio nešto zanimljivo. Video sam trenutno na tržište se prodaju neke poklon kartice kao zlatna poluga stavljena u kartica za rođendan ili za bilo šta i sam primetio da na kartice piše LBMA kao da su sertificirane, a u realnosti oni nisu. Tako da ljudi moraju biti oprezni kada kupuju takve proizvode da znaju da to nije investicionno zlato, a to isto kao kovanica s oblika Tita i tako dalje. Da li na ovoj našoj najprodavanijem proizvodu u Taveksu, da li ovde ima tog znaka? Ukrenite ovoga sa druge strane. Ovde sa ove strane piše Nadir Refinery. To je naziv livnice. Svakako, svaka osoba može da uđe na sajtu LBMA i da pogleda spiska oko 65 livnice ima i da pronađe tamo da li konkretno proizvođača je sertificiran. Nadir jeste, mislim da bili su, kad sam provaravao pre neka vremena, na 5., 6., 7. mestu, nisam siguran sada kako su tačno, gde tačno su na tom spisku, ali su tamo. Tako da, na prvo mesto da provere da li je to izrađeno sa strane livnice ili je sa strane trgovaca, zato što ta poluga piše Tavex, jeste, to je naš brand, ali piše i Nadir Metal Refinery, to je Nadir livnice iz Turske. I pod tom nazivom oni stoje u LBMA spisku. Da se ne desi da kupe neka kartica ili neka poluga na koja stoji samo neki naziv brenda i LBMA kao sertifikata, a u realnosti da nije. Zna li se koliko na planeti ima zlata i koliko još ima neiskopanog, koliko ga ima u rezervama, u rudnicima ili u rečnim tokovima gde se već sve nalazi? To što se zna je na osnovi sva istraživanja do ovog trenutka. Svakako nije cela zemlja istražena, tako da ja verujem da ima više rezerve koji još nisu pronađeni. Kažu da ima između 30 do 50, 55 tona zlata trenutno u zemlji koji nisu dobijena. Samo 30 tona zlata. Kažu da za sljedeće 15 do 20 godine obradili bismo sve što trenutno se zna gde se nalazi. U slučaju da je moguće da se dobije. Zato što godišnja obrada zlata oko 3 tone, da kažemo, otprilike. A koliko ima zlata, što bi se reklo, u opticaju, koliko ga ima iskopanog? Iskopanog mislim da ima oko 200 tone trenutno do sada. Kada od sve zlata što se dobija na godišnjem nivou, oko 60% ide kao investicionne proizvode. Između 40 do 60, u zavisnosti kakva je godina bila. To je zanimljiva pitanja. Obavili su neke statistike iza prošle godine, gde se vidi da čak zlato sa reciklaža kao deo zlata koje se dobija na godišnjem nivou stalno raste. Odnosno, ljudi su ukapirali da i to je velika mogućnost i da kažemo ako prošle godine u opticaju su bili ukupno oko 4-5 tone, od 15 do 20% od tog zlata je iz reciklaža. Oko 1300 tona zlata iz reciklaža za prošle godine. To je izuzetno dobro. Mislim da moramo da radimo i u tom smeru kao, pa kako nećemo, kao ljudi. Kako nećemo, ko će baciti zlato, svakako će se reciklirati, to nije sporno. Verovatno u tim malim brojevima koje si nam sada rekao leži tajna vrednosti zlata. Ali nije zlato jedini metal na planeti koga nema mnogo.
da ga se nalazi u malim količinama, a ipak se zlato nekako izborilo za tu neku ekstra poziciju da ima baš ogromnu vrednost, da se ceni kao vrednost. Da li je to neka konvencija? Kako je zlato uopšte postalo vredno? A na prvom mestu ima drugih metala koje su u malim količinama, ali nisu toliko vredni. Tu već dolazi ovaj trenutak, da li jedan metal je industrijski, odnosno da se koristi u industriji, ili da li je monetarni metal. Da kažemo, zlato je i industrijski i monetarni metal. To znači da banke ulaže u zlato i ga koriste kao proizvod za svoje rezerve. A kod ostalih proizvoda nije tako, srebro je bio u neku vremena i monetarni metal, već nažalost nije. A kako je zlato postalo toliko vredno, to je čak Aristotel naveo u drevnosti, da kada su ljudi razmišljali šta će biti novac i kako to da definišu, Aristotel je rekao da mora da nešto da bi vredeo u para i da ima vrednost, mora na prvom mestu da ima pokupatelna moć, da možeš sa njega da kupiš nešto. Na drugom mestu da je uporedljivo, da možeš da ga uzmeš, da ga staviš na stola, da ga uporediš sa neki drugi aktiv ili sa dve krave, sa tri ovce, bilo šta. Sa nekom drugom vrednošću. Jeste, da možeš da ga poneseš sa sobom ako budeš krenuo negde i da može da čuva vrednost. To je bila jedna od, kako se kaže, jedan stav koji on je naveo. I tako da još tada su ljudi odlučili da zlato odgovara na svih tih zahteva i zlato je tako postao i novac. Ima i zanimljiv ese, mislim da se kaže ese tekst, koji je pisan 67. godine iz jedan upravnik FED-a, Federalnog rezerva u Americi, i kaže se zlato i ekonomska sloboda. Ima ga svuda na Google, ljudi mogu da ukucaju, preporučujem da se pročita, još tada čovek lepo objasnio kakva je razlika i zašto zlato daje sloboda i zašto to je novac. Zlato je ekonomska sloboda, pronaći ćemo tekst, stavit ćemo link u opisu ovog videa. Došao si do jedne teme koja je meni jako zanimljiva, da, zlato je novac, tako. Ali novac više nije zlato. Zašto tako je novac izgubio zlatni standard i šta to uopšte znači za novčane tokove? Da li je to neka opasnost? Da li je opasnost? Jeste, opasnost je sa kojom mi živimo već i to je razlog i da svi imamo ovi takozvani skriti ubijac ili skriti problem koji se zove inflacija. I mi da hoćemo i da nećemo, mi moramo da se borimo sa njega. A kakva je prednost zlatnog standarda? Prednost je bila da su sve valute povezane sa neke zlatne rezerve. Odnosno, ako ti, to je izuzetno dobar primer, ako sada mi sednemo, ja nisam za hazarta, ne kockam se, ali samo koristim kao primer zato što verujem da vredi. Ako sednemo da igramo u poker i neki igrač stalno može da dodaje čipove na stolu i ih da štampa, mi bismo ga izbacili sa stola i ne bi igrao sa nama zato što nije fair. To je kada nema zlatni standard. Ti nemaš neko ograničenje koje bi zaustavio neke državne banke da štampaju novac, odnosno sada sve se štampa bez kontrola. To je razlog da se i zlatni standard ukinu, zato što odnosno američka država bi bilo ozbiljne. Kad beše negde 60. godina, 71. je li tako? 71. Da. Tako da to je razlog i da je zlatni standard ukinu, to bi kreirao ozbiljne probleme američke ekonomije. Da, novac više nije ono što je nekada bio. Ima u Srbiji jedna izreka koja kaže nije sve u novcu, ima nešto i u zlatu. Ne znam da li možeš da razumeš tu igru reči, ali baš taj odnos novca i zlata, recimo sa stanovišta federalnih rezervi, državnih rezervi različitih zemalja, neke zemlje se danas odlučuju da svoju imovinu čuvaju, da rezerve čuvaju u zlatu, dok neke imovine ipak neke druge države to rade u američkom dolaru, koji se, bez obzira što je pogazio zlatni standard, i dalje smatra rezervnom svetskom valutom. Recimo Kina je najveći država koja ima najveće rezerve zlata, a naravno Amerika je zemlja koja ima najveće rezerve dolara. Zašto neko čuva u dolarima, a neko u zlatu?
Da li je možda, da kažem, neka tu opasnost za jedne ili za druge? To je zanimljivo da se kaže da je Kina i država koja ima najveće rezerve u strane valute. S obzira da oni imaju neka ekonomija koja radi najviše, kao najveći izvoznik skoro sve u svetu, oni su i država koja ima i najveće valutne rezerve, devizne rezerve. Da. A kakva, zašto država ulaže u investicionu zlato i povećavaju svoje rezerve? Razlog je vrlo sličan sa razloga zašto fizičke lice i ljudi ulaže. Na prvo mesto to ti daje sloboda, zato što investicionu zlato aktiv koji stoji van monetarnog sistema. Odnosno, bili smo svedoci, desila se sada situacija između Ukrajine i Rusije ili neke druge ratove ranije u svetu, ako pogledamo šta se dešava, ti imaš neke valutne devizne rezerve, imaš neki novac, ali u nekom trenutku centralna banka stavlja neka kazna ili neka ograničenja. Zabrano. I ti to već ne možeš da iskoristiš na bilo kakav način. Ako imaš zlatne rezerve, to daje mogućnost u takvim situacijama uvek da se snađeš. Sa druge strane, to je i bezbedan aktiv, sve državne banke veruju u tome, znaju da to čuva moć zlata, tako da i oni se brane inflacijom na neki način ulagajući u investicionno zlato. I vidimo da poslednje dve godine najveće, kako se kaže, kupce investicionog zlata u svetu su državne banke. I Srbija isto kao država vodi dobra politika u tom smeru. Povećane su zlatne rezerve, oko 40 tone mislim da su trenutno, koje za Balkanu je dobra količina. I se vidi da se radi na tome da se povećavaju. Da. Ajde da se vratimo mi sa ovih državnih pitanja, da se mi vratimo na ove, da kažem, obične ljudske teme. Država nek vodi svoje politike, a mi da vidimo šta je za nas najpametnije. Ja ću ti sada postaviti pitanje koje vredi milion dolara, a to je kako je najbolje investirati i kako je najbolje sačuvati imovinu od konstantne svetske inflacije koje smo svedoci i koje neće stati. Trebalo je da mi ponudiš nekoliko kilograma zlata umesto tih milion dolara. Šaljam se. Više vredi, jel da? Više vredi, da. Dobro, kako da se branimo inflacijom? Ima više varijanta kako da se borimo inflacijom, svakako. Mislim da investicionalno zlato je jedan od njih i je, mislim, najsigurniji i najjednostavniji način. Zašto? Na prvom mestu zlato uvek je bio novac i uvek će biti novac. Sa druge strane smo zlato funkcioniše na način da je aktiv koji radi antiinflacija. Koliko se inflacija bude povećavala, toliko se cena zlata povećava. I kakva je logika iza toga? Da li je to trend koji se može pogledati unazad i reći to je tako u zadnjih 50 godina, zadnjih 100 godina, zadnjih... Može, jeste. Može da se isprati svakako cena zlata, da kažemo za poslednje 10 godina je povećana sa oko 120%. To je do januara. Od januara do danas cena je povećana još 19-20%. Kakva je logika iza toga? Vi imate neka novčana masa koja se stalno štampa i povećava. Ali da, ova novčana masa nije povezana sa neki zlatni standard, kao to što smo pomenuli ranije, odnosno nema neka rezerva iza toga. I to funkcioniše na način da vi postajete bedni svaki dan, siromašniji svaki dan. Zašto? Vi imate, posledice inflacije, jeste, da. Ako danas ima milion evra na zemlji i kilogram zlata, svi znamo, kilogram zlata košta milion evra, ali sutra već imamo 2 miliona evra, zato što banke su naštampali više, ali imamo i dalje kilogram zlata. Šta se dešava sa cena zlata? Mi ne možemo da ga prodamo na ista cena i tu je priča. Cena zlata ostaje ista, ali vrednost papirnog novca od dan na dan postaje sve manje i manje. Dobro, a kako bi ti sada recimo nekom, da kažem, svom prijatelju ili svom rođaku ili, da kažem, članovima svoje porodice rekao kako treba da izgleda jedan portfolio štednje, privatni, zaboravimo sad države, zaboravimo firme, da, mi lično, građani, da li treba sve što imamo da uložimo u zlato ili u tom portfoliju postoji prostor još za neke druge vrednosti? Ja ću biti skroz iskren, kao smo uvek i mi sa našim klijentima, ne bih preporučio da držite sve vaše ušteđevine u jedan aktiv. Svakako to
nije najoptimalna opcija. Моја препорука е да држите новац у кешу толико колико би ви затребало за 2, 3, 5 месеца унапред. Ви можете да срачунате какви су ви трошкове, шта треба да ставите са страна и тако далје. Али неких бар 30% препоручувам да се уложи у инвестиционно злато. А свакако није добра препорука да се уложи у један актив, затоа што то мало повечава ризик кој ви носите. Odnosno, ako nešto se desi sa tog aktiva, vi ćete biti u problemu. Ne nosite sve jaje u jednoj ruci, kako se kaže. Jednoj korpi, da. Tako da ima više varijanata, jeste, ali nekih 30% slobodno ljudi mogu da ulože u zlato, da vide kako funkcioniše, mogu da proveri neke druge aktive, svakako imaju slobode. Da ulože 30% od onoga što štede u zlato i mirno da spavaju. Da. A reci mi, šta ti misliš, da li u tom portfoliju štednje ima prostora za kriptovalute? Ja sam za sebi ne ulažem u kriptovalute. Da li ima prostora? Ima. To već zavisi to je vrlo personalno, zato što oba aktiva su vrlo različite. Da kažemo, investiciono zlato je aktiv koji vi danas uložite 70 evra, da kažemo, najmanja moguća poluga, stavljate to u neki ormar kući, ne proveravate cena svaki dan, ne kockate se šta će biti sa cenom sutra, da li sam izgubio, da li sam zaradio. Smisla investicionog zlata je da vi ćete imati ista vrednost vaše ušteđevine za 5 godina. Šta će biti sa cena zlata, to vi ne zanima. Ono će biti povećana svakako, ali ako se smanji cena zlata, koja je nemoguće, trebao bi da se desi nešto izuzetno ozbiljno, neki sukob u svetu, tako da vrednost koja ćete imati neće biti manja. Dok sa druge strane imamo kriptovalute... Znači jedno je cena, drugo je vrednost, to treba da pravimo razliku. I treća je rizik koji vi plaćate sa vaše uštedevine dok to držite. Za investicionalno zlato rizik ne postoji. Tu dolaze kriptovalute. Možete da zaradite ozbiljne iznose preko noći. Svi smo slušali istorije za ljudi koji su postali milionere sa bitcoina i tako dalje. To je izuzetno zanimljivo. Nažalost, ja nisam jedan od njih, ali niko ne priča za ljudi koji su izgubili sve preko noći sa te kriptovalute, tako da tamo još nema čiste regulative, nema tačne informacije šta, kako funkcioniše, dakle idemo, šta vi kupujete, na kraju krajeva vi kupujete neke digitalne iznose, neki je obećao da to bi vi platio u nekom trenutku kada vama zatreba novac, sutra se nešto dešava, struja nestaje i priča je završena. Tako da ima potencijal ako ste čovek ponosan na rizik, ako to pripada kao na vašem karakteru, zato što generalno i ljudi... Ako ste u stanju da podnesete te takve ogromne oscilacije gore-dole. Da. Oscilacije cene i vrednosti, da. A reci mi, da li se za kriptovalute može kupiti investiciono zlato? Primate li vi bitcoine ili nešto slično? Mi ne primamo. A negde u svetu? U svetu se primaju, jeste, ima mesta gde možete da kupite investiciono zlato sa kriptovalutama. Generalno mislim da to nije neka velika inovacija, nije neki teži proces. Šta je neophodno? Neophodno je kompanija koja vi prodaje tu investiciono zlato da veruje u kriptovalutama i da da ta mogućnost. Svakako verujem da na današnji dan sa sva ta dešavanja, sa te kriptovalute i ove oscilacije dole-gore, više se je kod njima fokus izmestio ka kockanje nego ka ulaganje. Zato što ljudi su videli neki potencijal, svakako to nama vuče. Da budemo korektni, da kažemo u rizikovanje, u zoni rizika. Da, u zoni rizika, da li ćemo zaraditi ili nećemo. Nije već fokus tako na ja hoću da uložim novac, da spavam mirno i da znam kada mi bude zatrebao. Nekako ima neka nada da ja ću postati izuzetno bogat. E sad me baš to interesuje, da uložim novac. Ako se u nešto investira, onda je otprilike, ili bi trebalo da bude, cilj je profit. Znači, cilj je zarada. Ulaganje u investiciono zlato je manje investicija te vrste nego je investicija koja treba da očuva vrednost koju imamo. Da li ja to dobro razumem ili grešim? Mnogo dobro, da, tako je. Na prvom mestu investicionom zlatu će sačuvati vrednost vaše uštedevine. Da bi cena nešto porasla realno u svetu, šta treba da se desi? Da bude nešto skuplje, mora imati veća vrednost. Onda da se prilaže na više mesta u industriji.
да има маняк, да има вече потражня. Люди да га користе свуда за биоща, да се е нашла нека нова фора, где може да се користи, где до сада ние се то користило. Или да има инфлация и да се штампа новец као то, що се дешава. Тако да цена то вече злата... не е вредност. То е вече... То да. Не е вредност, да, то е цена. Буквално. Тако е. А цена злата от януара до дана се порасла 20%, када разлог да се то дешава е да инвестиционно злато оценува ризик у свето и шта се дешава. Генерално сви видимо каква политики се воде, како се штампа новец, каква су инфлация, подижу се каматне стопе. Генерално економска ситуација у свето тренутно е изузетно ризична, онако е на чошко шта ќе бити, нико не зна, али веќе цена злата реагуе затоа што свима нама е јасно шта ќе бити. Тако да ви ќете зарадите од инвестиционног злата, али на дужем року. То е битно исто и да напоменемо да инвестиционно злато актив у кој морате да уложите на дужи рок. Минимални рок е неке 5 години, неке изузетак су неке 3 години. Али на крачем року ја не препоручам людима да уложе, боле да погледају неке други опције. Значи, улажите да бисте сачували вредност. То је оно што је, да кажем, вредност своје море. А то да ћете зарадити, то је додатна вредност инвестиционног зона. На дуге стазе. На дуге стазе, да. Овај лепи предмет, ова лепа полугица од 1 грама, која за годину дана добијамо једну на поклон, ако смо вредни и сваког месеца купимо по једну. Каже нам, да ли је ово мера основног инвестирања? Колико кошта ова наша мала полуга? Мислим, мала полуга, ја је то тепам је, свиђа ми се, слатка ми је. Колико кошта ова наша мала полуга и да ли је то неки минимум са којим се може ући у набавку инвестиционог злата? Минимум јесте, та полуга износи 1 грам злата, вреди око 75-80 евра, продајна цена, да кажемо, ми као дилер инвестиционог злата причамо у процентима, не причамо, тако да продаје се на око 17% изнад берзе, која је изузетно добра цена. Ми то продајемо као производ, али продајемо и знање. Ми продајемо едукације кроз ту полугу. Како то радимо? Имамо овај предплатни пакет. Односно, ви 12 месеци купујате по една полуга, на 12 месеца добијате една на поклон од нама. Или купујате по 5, сваког месеца добит ќете 5 на поклон. Али како продајемо едукацију? На тај начин да ви првог месеца ќете купити полуга на 75 евра. Свакако за 12 месеци ми знамо да ќе бити кретање од цена злата и да ќе се цена злата повеќа. На третчег месеца купујате за 78 евра. На 12 месеца купујате за 90 евра, да кажем. Добро. И онда ви сами ќете бити, како се каже... мотивисани. Мотивисани да проверите, окей, шта се дешава с цена злата? Зашто јаден пут купувам на 75, јаден на 72, други пут купувам на 80... И на тог начин ви ќете кренути нека истраживања стварно да видите шта се дешава и ќете осетити додатна вредност инвестиционног злата. То е цил зашто то радимо. То не е производ кој ми продаемо да бисмо зарадили и тако далје. То е производ на кој ми ви едукуемо затоа што верујемо да то е добро за вас. Da je to dobro, da. A reci mi kad ja sada kupim, da kažem, ovaj ili bilo koji proizvod, kako će on meni biti isporučen? Možeš da kupiš to na dva varijanta. Jedna varijanta je u našu kancelariju u Beogradu, svakako ljudi mogu da vide adresa na našem sajtu, a druga varijanta je da ni pozoveš telefonom ili čak putem sajta uopšte nećeš i pričati sa nikome, da uđeš, da staviš u korpi i da naručiš kao gost ili da kreiraš tvog profila. I mi već to možemo da isporučimo i kurirskom službom na bilo koja adresa u Srbiji. Isporuka je skroz besplatna i tu smem da tvrdim da mi smo inovatori u tom sektoru. Mi smo jedini od Srbiji koji isporučujemo zlato zakonski na taj način preko kurirske službe. Da, pretpostavljam da su tu neke procedure koje nisu kao kad se kupuje nešto na AliExpressu ili bilo gde, da. Verovatno postoji neki veći stepen zaštite i veći stepen sigurnosti, tako da verujem da je to okej. Mislim, zašto se ne bi isporučivalo kurirskom službom, ovo je 21. vek, tako to je sasvim u redu. A reci mi, ako ja kupim puno ovih novčića ili puno ovih poluga,
Kako ću ja to da čuvam? Da, naravno, mogu staviti negde u neki sef u kući, mogu staviti u neki sef u banci, ali da li postoji neko mesto koje je, da kažem, namenjeno čuvanju investicionog zlata, privatnog investicionog zlata? Takvo mesto... Što bi ja rekla, ili ima neki cloud za zlato? Ma nema cloud, a generalno moja preporuka je ljudima da uzmu sef u banci. Druga varijanta, svi ja znamo, može da se drži na neku skrivanu mestu kući. Svakako bitno je to da se čuva na mestu gde samo vi znate gde je. Nemojte čuvati u kući, ne, ne. Ali rizično je, jeste, tako je. A pakovanje tih proizvoda je takvo da te kartice se stavljaju u neke plastifikacije, da vi bukvalno možete da zakopate i u zemlji i za 10 godina ništa ne bi se desio. Ta plastifikacija je izuzetno zdrava i izdržljiva. Ali najbezbedniji način, uzmite sef u banci, stavite sve i budite bezbedni da ništa neće se desiti. Dobro. Imam još nekoliko pitanja koji se tiču konkretno, da kažem, ovih proizvoda. Da. Zlatnih proizvoda. Da li, recimo, evo ovaj Franc Jozef, on mi je ovako, da kažem, baš simpatičan, da li on vremenom dobija i neku numizmatičku vrednost? Konkretno, da li ovaj zlatnik vredi isto ili manje u odnosu na nekog Franc Jozefa starog 100 godina? Konkretno, ovaj ne dobija numizmatičku vrednost, nema takvu trenutno i mislim da ne bi ni dobio takva vrednost. Investicione proizvode su vrlo različite od numizmatičke proizvode. Ima dukate koji su stari i koji su rađeni u izuzetno male iznose, oni možda imaju neke numizmatične vrednosti, ali to je druga priča, tamo moraš imati puno znanja i puno kontakata, da znaš gde da proveriš, gde da prodaš, kakva je realna cena sam za sebi da znaš, tako da tamo isto nema neka regulativa i to je vrlo različito investicionalno zlato od ove numizmatičke proizvode. Da, dobro. Znači, ne računajte da ćete za 100 godina zaraditi na vremenu. I samo da ja vam izvinite, numizmatika nije investiranje. To je druga priča. Sasvim. Da, da. A reci mi, ako dođe, ne daj Bože, situacija da ja sada ovo treba da prodam, to mogu prodati vama, a mogu, pretpostavljam, prodati i na tržištu, ne moram vama, jel? Mogu bilo gde. To je malo već izuzetno pitanje. Tu moram da dam malo konteksta. Ja sam otvorio Tavex u Srbiji pre 2,5 godine, u januara 2022. godine smo krenuli da radimo. Tad sam vidio da na tržište ovde ljudi kupuju samo, da kažemo, neke kolege prodaju investicionno zlato, ali otkupljaju samo proizvode koji su oni prodali, isključljivo. Odnosno, ako si ti kupio kovanice od mene i ideš da prodaš kod njima, oni ne bi to otkupili. Bez obzira da je to ista kovanica, i ako moram biti iskren, kovanice nemaju serijski broj, tako da nema šansa kako on da zna da li to je njegova kovanica ili nije. Kao ja ne bih mogao da znam. Sa druge strane, najveća prednost investicionog zlata je da možeš to da prodaš svuda u svetu. To je razlog i mi da sarađivamo sa Valkambi, Argor, Hereus, Livnice, koje možete da prodate i da idete sada i u Kini, i u Americi, i u Rusiji, i bilo gde. I tako da ja sam otvorio, krenuo sam da otkupljam svih proizvoda i da pričam ljudima. Ljudi, budite oprezni kada kupujete zlata od neke trećorazredne livnice, gde ćete posle to prodati i šta ćete raditi. Nekako čuo se neki zvuk, da kažem, bila je neka reakcija. Stigli smo do trenutka, trenutno kolege u Srbiji otkupljaju proizvoda kupljeni od drugih trgovaca, ali na 5%, da kažemo, niže cene. Koje isto nije fair, ali ipak je neki korak u tom smeru. Da. A to što mi ćemo otkupiti sve što ljudi mogu da nađu na našem sajtu, bez obzira da li ste kupili od nama, iz Nemačke, ne tražimo uopšte poreklo, a nas to ne zanima. Vi hoćete da realizirate vašu investiciju, mi ćemo to kupiti. Imao sam situaciju, pre nekoliko dana me zvala klijentkinja u kancelariji i kaže, imam neku srebru koju hoću da prodam, kakve proizvode imate, žena mi je objasnila da ima neke srebrne poluge, ali iz neke livnice koje nisu toliko poznate i se prodaju vrlo malo trgovaca ovde. I ja sam se izvinio, javio sam da to nažalost ne možemo da otkupimo i da proveri sa ljudima gde je to kupila. I ona kaže, da, ali ja sam zvao, ljudi mi kažu da ću mogu to da otkupiti za mesec dana. A meni novac treba sada. I odnosno žena sama ukapirala koliko to nije fair i kako realno
то угрожава тържище, затоа што човек ако испадне од таква ситуација, добит ќе отиска инвестиционно злато или сребро, не е добро, не могу да продам. Да. А не е тако. Можете да. Само на неко место каде послују на прави начин, а не на... Ајмо ово питање. Ово ми е исто јако важно. Предпостављам да има више разлога због којих куповина инвестиционог злата у мањима поенима има смисла, ali ipak ako hoću da kupim neku, imam više novca i ako hoću da kupim neki veći komad, M ću dobiti manju cenu, jel tako, po gramu, M ću dobiti, da kažem, manje ću, jednostavnije mi je da čuvam jedan zlatnik nego 30 ovakvih, 30 od jednog grama, jel tako? Tako je. Ne zlatnik, nego polugu. E sad, ako dođe do prodaje i sad ja uzmem ovu polugu i podelim je na pola i hoću vama da prodam samo pola poluge. Može li to i da li time... ova poluga gubi vrednost? A, jeste, gubi vrednost, nemojte da delite poluge, osim ako nisu takozvani kombi barove, to su specijalne poluge gde može da se odlomi određena količina. A, zašto to je bitno? A, sa mnom pakovanju je sertifikat kod zlatnih poluga. I razlog kod njih da imaju sertifikata je da na samom poluzi ima serijski broj koji je isto ispisan i na pakovanju. Oni su jedan nedelimi deo i idu svuda zajedno. Tako da svako pakovanje... zlatnih... Gde nam je to ovde? To nam je ovaj ovde broj, jel? Da, to je serijski broj koji ovaj ima broj. I na pouzi. Mm-hmm, tako da svaka poluga sama po sebi je vezana za pakovanje koje je sertifikata. Tako da ne preporučujem da se poluge otvaraju. Ako se slomi tu pakovanje, svakako prodat ćete, ali nažalost po nižoj ceni, razlog je da ta poluga posle mora da se stopi. To već nije proizvod koji može da bude u obrati da se i dalje trguje. Da. A reci mi, ako neka vešta ruka napravi kopiju poluge, pa recimo pretopi svoje prstenje i svoje zlato i napravi ovakvu polugu u nekoj sobstvenoj radionici, možete li vi da uočite da je to falsifikat i šta s tim radite? To ne može vredeti, jel da? Možemo, da. Mi smo izuzetno zahtevni ka našim radnicima, da kažemo i kolege, dilere i tako dalje, konsultante. Imamo kao interna škola u Tavexu. Tako da takva obuka prolazi svaki kolega da zna na pamet dimenzije te kovanice, širina, deblina, kakvi detalji imaju, gde, šta mora biti i tako dalje. Ako vi uzmete sada ove prstene, pretopite i uradite neka poluga, dimenzije neću se uklopiti. Ne kažem, ova poluga mora da teži 20 grama, deblina 18 mm, lupam, dužina 40 mm i to je tako zato što čisto zlato ima određena plotnost i to će se uklopiti u tim gramažima. Ako vi uradite od neka niža čistoća zlata, neki proizvod, onda vi biste morali da dodate bakar, med ili neki drugi metal, i onda to bi zamenio dimenzije zato što oni imaju različite karakteristike. Da. Sa druge strane, ove pakovanja ne mogu da se otvore i da se to ne premeti. Ako otvorite pakovanje, odmah će se videti. Tako su urađeni da nema šansa kako vi biste mogli to da otvorite i da... Čekaj, ajmo ovako sad da kažemo, ovo je jako važno. Znači, ako investirate i kupite ovakav predmet, ovakvu polugu, bitno je da je sačuvam na ovom nosaču, tako da je, ona uvek ostane tu i ako budem htela da je prodam, da je tako donesem. Znači, ne da izvadim polugu iz okvira, nego ovako da čuvam. Sa pakovanjem. Ako vi izvadite polugu sa okvira, odnosno vi kao da bacite sertifikata. A investicionne poluge uvek idu uz sertifikata. Kod zlatnih kovanica malo lakše, ali verujem da to nije neko opterećenje ljudima da sačuvaju sertifikata. Premetili smo čak ovde u Srbiji, neke kolege izdaju sertifikate za zlatne kovanice i to isto mislim da je bitno da se kaže da jedna kovanica zakonski, jedan investicioni proizvod na prvo mesto može da dobije sertifikata samo od zvaničnog proizvođača. To je zakon u svetu. Tako da bilo ko da izda bilo kakav dodatan papir, kao uverenje da ste kupili pravi proizvod, to vredi nula, bukvalno. To je falsifikat. To je trgovski trik da povećaju poverenje u kupcima. Dakle,
Čudno mi je ovo sa investicionim zlatom. To je vrednost, to je proizvod koji ima ogromnu vrednost, a nema upotrebnu vrednost. Ima upotrebnu vrednost kad se zameni za novac ili tako da. Nešto, ali znači ja sada ovo kada bih ovaj prelepi, ovu prelepu kovanicu uzela i tu probušila jednu rupu i stavila to na ranac, napravila medaljon, to više nije ta vrednost. Nije, jeste. Vrednost isto ima vrednost zlata, ali već se trguva po berzanskoj ceni. Zato što vi ste pokvarili celine investicionog proizvoda. Ako probušite neki proizvod ili ga testirate kiselinom i tako dalje, a već ostanu takvi tragove po proizvoda da to ne može da se trguje dalje. Prodat ćete, ali po berzanskoj ceni. Tako da ne preporučujem to da radite, osim ako ne hoćete da imate najlepši ranac neki. Da, bio bi lep. Da. Slažem se da bi bio lep. Tokom ovog razgovora smo nekoliko puta pominjali vrednost, nekoliko puta smo pominjali cenu, shvatili smo u čemu je razlika i šta je, ali ajmo da se vratimo na neke bazične stvari. Da li bi mogao da nam kao neki primer ilustruješ paritet zlata, odnos cene zlata, vrednosti zlata u odnosu na neke cene kroz istoriju. Recimo, ja znam da je moj deda pre rata, između dva rata u Srbiji, mogao za kilo zlata da kupi kuću. Da. Za vreme rata je mogao da kupi jednu kravu. Da. To je da kažem, da. Ali to je bila izuzetna situacija. Tako. Ali u odnosu na neke konstantne vrednosti, na neke druge vrednosti koje poznajemo, kako se kreće paritet? Cena zlata u odnosu na cenu drugih vrednosti. A tu samo da dopunim za vreme rata šta može da se kupi sa neki investicioni proizvod. Generalno najdobra strategija koju svi veliki investitori u svetu kažu je da u mirnim vremenama se čuva novac, da možeš da kupuješ kada postanu nemirna vremena. Cene aktiva je sasvim različita u nekim takvim izazovnim vremenima. Tako da cena zlata u vreme takve sukube je, možda bude različita, ali svakako će biti veća nego papirnog novca, završit ćete više posla lako. Nije to samo slučajan primer, da čuo sam neka rečenica ovde u Srbiji, ljudi kažu za dukat možda uzmeš džak brašno, ili neka slična rečenica su mi pričali neke klijente. Kakva je paritet cena zlata? Dao sam skoro neki takav primer, pričao sam sa mojoj ženi i ona imao neka pitanja vezana za investicionu zlata i tako dalje. I najlakša varijanta to da objasnim. Zamislite 2000. godine, imate 20.000 evra. To vi je dao vaš deda koji je čuvao para za vama ceo život. Vi postajete na 18 godina tada i on vi daje 20.000 evra. Vi, svakako, svi koji su tada bili u neka uzrast da znaju vrednost novca i kakve su bile cene, znaju koliko su vredeli 20.000 evra tada i šta si mogao sa njima da kupiš. Zamislite sada to da ste stavili u banci i da čuvate 24 godina. Na današnji dan, da kažemo da ćete imati opet 20.000 evra, znate kakva je razlika između vrednost 20.000 evra kako se je zamenjalo za tih 24 godina. Pa recimo, polovina vrednosti je propala. Tako je. Ako banka gde ste to uložili i dalje u funkciji, ako nije bankrutirala. Sa druge strane, ako ste uložili 2000. godine u zlata, za 20.000 evra, rast zlata za tog perioda je oko 470-80% otprilike. Dobro, tako to bi danas bilo. Tako da danas biste imali oko 100.000 evra otprilike, sa tih 20. U vrednosti, u vrednosti od 100.000. Koje biste mogli da unovčite svuda. Tako da tako se kreće vrednost zlata uz vreme. Svakako sve postaje skuplje i skuplje, investicionno zlato isto postaje skuplje, samo razlika je da vi ste to već kupili i odnosno vaše uštedevine se povećavaju. A sa druge strane, kupovna moć vaše plate i papirnog novca postaje manja i manja svaki mesec. Svi znamo da sve od mesec uz mesec ide skuplje i skuplje. Svedoci smo poslednje 2-3 godine šta se desi. Generalno svuda sa svim cenama. Sa cene nekretnine, hrane i tako dalje.
I ovaj trend koji si nam sada ispričao vrlo slikovito, ovo ću morati da preslušam još jednom da dobro razumem šta si nam rekao, a čini mi se da sam razumela. Ovaj trend koji traje zadnjih 20 godina se može unazad meriti nekim dužim periodom, jel tako? Jel takva situacija bila, preskačemo naravno ratne godine, to da. Je nešto drugo, ali ovako u ovim normalnim uslovima, jer taj trend takav bio i prethodnih godina, recimo prethodnih 50 ili prethodnih 100. Tako je, da, možemo da kažemo da iz početka neke istorije unca zlata se kreće od nekih 20-ak dolara za unca do 35 dolara, da kažemo, posle Bretton Woods i tako dalje, ta čak do 2400 dolara današnji dan, 2300 dolara današnji dan. Jel sada pričaš berzansku cenu ili cenu investicijonog? Berzansku cenu. Aha, dobro. A investiciono cena, a cena investicijonog zlata je malo veća nego malo berzanska, veće, zato što se tako trguje. Dobro. A tako da cena zlata, da kažemo, je krenula od nekih 20-ak dolara, na današnji dan je 2300-2400. Za vrednost ovo se je zamenila. Za ovu, za ovu kovanicu, za jednu kovanicu koja je teška jednu uncu, 31,103 grama. Da kažemo, ona je sada 2300 evra. Da 2300 evra, a kada je zlato postalo vrednost kojom se trguje na berzi, da, njena cena je bila 20-ak dolara. Da. Od 20-ak do 35, pa nadalje već raste stalno. Dobro. Da. Dobro, znači ako poživimo par hiljada godina, baš ćemo mnogo zaraditi, ali i za normalan ljudski život se može dosta zaraditi, tačnije očuvati vrednost imovine koju imamo, tako, ako je sada pretvorimo u zlato. A reci mi, pomenuo si berzu, s obzirom na to da se cena zlata i određuje, kao i svega drugog, određuje na berzi, da, koliko tu ima prostora za manipulacije, za špekulacije, za... Znate kako, tu postoje većina priče da neko manipuliše berze, cena zlata i tako dalje. Sada sve to su neke spekulacije i neke teorije, niko ne može to da javi. Ja ne verujem to da postoji. Generalno cena zlata se određuje i od potražnja, to što se prodaje, kako banke kupuju, kakve su zalihe u zemlji, šta se traži, tako da to ima neki uticaj. Berza ažurira cene na svakih 15-ak minuta, tako da to je zvanična institucija u svetu. Da li postoje neke manipulacije tamo ili ne postoje, to već je neka priča u sferi teorija, kao sve ostalo, da desetak ljudi kontrolišu svetu ili nešto slično. Tako da... Da tamo, ostavimo teorije zavere, ne pripadamo tom nema. Svetu, naravno, ne pripadamo tom svetu, sigurna sam ni ti, a mi naravno. Reci mi, molim te, kažemo cena na berzi, kako se utvrđuje, kako raste, ali cena investicionog zlata je uvek iznad berzanske cene. Kako da. Se ona određuje? Znate kako se određuje? Da kažemo, kad imate ugovor sa neka livnica... u svojoj ponudi, ona će vama dati ovaj proizvod, košta berzanska cena zlata u gramima za tog proizvoda, plus tvog transporta, plus obezbeđenje, plus moj trošak izrade, plus moja marža koja iznosi, da kažemo, fiks procenat neki iznos, i onda ti kada budeš sve sračunao, ti dobiješ cenu iznad berze. Zato što i livnice ne nabavljaju to zlato po berzanskim cenama i slično. Mm-hmm. Tako da cena zlata određuje logističke troškove, obezbeđenja, carinske procedure, avione, marže livnice i tako dalje. Dodatna vrednost. Da, dodatna vrednost. Ali sve to je u malim procentima, odnosno da kažemo na zlatu u oblik nakita. Mm-hmm. Da. Dobro, svašta smo tu mi pametno rekli, šta bi ti našim gledaocima savjetovao, gde da dođu, kako da krenu, zašto bi uopšte verovali meni i verovali tebi da je dobro imati u portfoliju svoje štednje ovakve predmete? A šta bih rekao? Na prvo mesto da... Hteo bih da objasnim da investiciono zlato je neki skroz dostupan proizvod, a poene se kreću od 70 evrata čak do 7000, tako da bukvalno to je dobar proizvod za svaki čovek koji ima 70 evra u banci. Mogao bi slobodno da pretvori svoje ušteđevine
u Zlatu. Sa druge strane, da slobodno pitaju, da zovu, mi imamo tri dilara investicionog zlata koji su uvek na raspolaganju za neke konsultacije koje uopšte nemaju veze sa kupovinom. Ljudi mogu da dođu kod nama bukvalno da pogledaju proizvode, da popijemo kafu, da stave pitanja i da idu. Niko ne bih njih terao da kupe nešto i tako dalje. Čak ne prodajemo mi kada odbijamo prodaja, kada vidimo da čovjek nije baš svestan šta radi i kako šta se dešava. Radi, da. Naš cilj nije da spekulišemo i da prodajemo, mi stvarno se trudimo da služimo ljudima koliko možemo više. Tako da pitaju, da zovu slobodno, da se ubede da to je dostupno i da proveravaju tržište, da kupuju od mesta gde bi mogli posle da prodaju i da kupuju proizvode koji bi mogli da realiziraju, odnosno da prodaju kada im zatreba novac, da ne ispadnu u neka situacija da kupe nešto kada im bude novac trebao, da su u problemu. Podjednako pažnju treba da posvetimo i zlatu i srebru, jel? Ili jedno ili drugo, jeste, u zavisnosti od toga kojim sredstvima raspolažemo. Tako je, jedna srebrna unca trenutno vredi oko 35 evra sa PDV-a do 40, a srebro kao proizvod ima velik potencijal, svakako. Jedina mana je da ima PDV-a, tako da tu ljudi bi trebalo da odluče sami za sobom da li ovog PDV-a za njima je neki izuzetak ili nije problema i bi se čekali. Moja jedina preporuka koja se razlikuje kada je u pitanju srebra je da se ulože na malo dužem roku nego zlata, zato što svakako da biste bili na nuli, trebao bi da sačekate da se cena zlata poveća 20% da ispeglate PDV-a. Koliko je PDV, da. U slučaju da ne kupujete kao pravno lice. Ako kupujete kao pravno lice, PDV-a ne postoji. Tako je. Na šta se meni u celoj ovoj priči najviše sviđa? Šta? Najviše mi se sviđa to što postati investitor sa investicionim zlatom nije problem. Dovoljno je da imaš 70 eura da kupiš ovu polugicu koja je teška 1 gram i već si postao investitor. Tako je. I već osjećaš benefite investicionog zlata. I gledaš na berzi kako raste. Nije loše. Lepa je priča. Meni je zanimljiva. Nisam do sada se bavila investiranjem u zlato. Nije za to bilo prilike. Što ne znači da neću. Sviđa mi se da budem investitor. Super, baš mi je drago. Hvala ti. Hvala ti što si došao, hvala ti što si nam sve ovo rekao, mislim da je bila zanimljiva priča. Da li smo možda propustili da kažemo nešto važno, nešto bitno? Nismo šta god da smo propustili, ljudi mogu slobodno da pozovu broj telefona sa našeg sajta, da se jave, objasnit ćemo sve što bude potrebno. Eto, idite u Tavex, popite kafu, pa ako nešto kupite, srećno vam bilo. Hvala vam što ste nas gledali, vidimo se mi uskoro, ćao!